potpuna je sramota i bezčašće da Aleksandar Vučić na ovaj dan učestvuje u mitingu u kome se obeležavaju i misle se na sve žrtve NATO agresije 99. godine. Jer je on ovim činom, ovim prihvatanjem ugovora kojim se priznaje secesija Kosova i Metohije, obesmislio svaku od tih žrtava. Do poslednjeg čoveka koji je dao život za ovu zemlju, on je njegovu žrtvu ovim svojim protivustavnim i antidržavnim činom obesmislio. I zato Aleksandar Vučić mora da ode, to je naš prvi zahtev i verujte da će on otići, a najnormalniji, najlegitimniji, najdemokratskiji način da izađemo iz ove političke krize, jer kao što reče Nikola Dragićević, niko nije glasao za SNS niti za Aleksandra Vučića da izda ovu zemlju. Dakle, jedini put je da se raspišu izbori, vanredni izbori na svim nivoima i da kao ozbiljan narod njih pošaljemo u istoriju i rešimo naše probleme na jedan, ponavljam, legitiman i demokratski način.